Ćao drugari moji, kako ste, da li ste dobro? Nadam se da ste super, da radite na sebi, da ste dobri, da ste moćni sami sebi i nadam se da sve ste bolji kako i da ovo sve lepše vreme. Ok, danas ćemo pričati o tematici jednoj psihosomatskoj, tačnije o vrtoglavici koja se javlja u anksioznosti. Uz tu vrtoglavicu hoće da dođe i mučnina i uz tu mučninu može da se desi i da dođe do zamagljenog vida. Prva greška koju možete uraditi jeste da googlate. Znači, prva stvar koju možete napraviti u ovoj situaciji jeste da krenete da ukucavate na Google-u vrtoglavica. Šta ćete naći? Nećete naći uopšte stvarnu vrtoglavicu koja je povezana sa anksioznošću, nego ćete naći već ozbiljne priče, ozbiljne bolesti, jer jednostavno onaj ko nije više imao način da se pomogne sa lekarima, da prevaziđe vrtoglavicu, znači da se njemu nešto desilo, nešto je krenulo po zlu i dobio je možda čovjek neku ozbiljniju bolest i jednostavno iz tog razloga on je krenuo i ukucao je na internetu: imam vrtoglavicu takvu i takvu, šta da radim, pa mu onda neko odgovorio. E sad vi kad kucate u Google-u, vi zapravo pronalazite stvari koje su velikog opsega, velikog problema, zato što jednostavno na internetu ukucavamo po forumima i blogovima, tamo ukucavamo samo kada je nužno, kada više nema mogućnosti, kad smo sve uradili, kada više nema šta da pitamo, onda pitamo Google, onda kucamo tu neke forume, nalazimo, pa onda pitamo, pitaj lekara, pa pitaj ovog, pa onda na forumima neko je nešto napisao, pa onda njega pitamo, jer mi već dugo mučimo muku i onda tamo svakakvi ljudi dođu i svakakvi ljudi opišu svoj problem koji nije samo obična vrtoglavica koja je bezopasna, nego ima i jako ozbiljnijih stvari. Prvo što trebate da uradite jeste samo da isključite naravno stranu lekara, da isključite mogućnost da je to neka bolest i to kad odradite, onda odradili ste bukvalno sve tada. Tada je sve što trebate da uradite jeste da se suočite sa tom vrtoglavicom i ona će nestati. Kada shvatimo da to nije vrtoglavica stvarnog porekla, to ćete videti na primjeri ako uz vrtoglavicu ispitujete vrtoglavicu, preispitujete, aha, gle kako mi se manta, malo sam se uplašio, jao, vi se ne biste uplašili da niste naelektrisani, da vam nervni impulsi nisu upaljeni, vi se ne biste uplašili vrtoglavice. I upravo taj strah od vrtoglavice je pokazatelj da ste vi preosetljivi u tom delu nerava koji funkcioniše znači već jako lako, već na običnu vrtoglavicu vi imate jak strah. Znači da ste upalili nerve, usijali su se. I naravno kad je nešto usijano, da samo kad pipnete ono je osetljivo i bolno. Kao kad biste upalili kožu, pa samo kad pipnete kožu ona vas peče i boli. Dakle, morate da isključite bolest, tako što ćete otići kod lekara, i 80% vrtoglavica je bezopasno, tako da retko kad dolazi do ozbiljne vrtoglavice koja stvara problem jer imate neku bolest. Uglavnom je sve to psihosomatski i zapravo tu vrtešku u glavi okreće vam stres, napetost i upaljenost nervnog sistema koji je izložen stvarima koje vi posmatrate iz sebe. Dakle, kada počnete drugačije posmatrati stvari iz sebe, tada ćete drugačije i dobiti. Uglavnom, uz vrtoglavicu ide neki unutrašnji nemir, napetost, osjećaj nemanja vazduha, osjećaj da smo na ivici, osjećaj da nam ne prija ništa živo, osjećaj da ćemo umreti, osjećaj da je došla smrt po nas, osjećaj da ćemo pasti, osjećaj da su nam noge mlitave, osjećaj da imamo
havariju. Recimo ja sam imao vrtoglavicu koja je bila, nije to bila klasična vrtoglavica, ja sam više to doživljavao kao neku nespretnost. Kao kad hoću da uzmem, kao da spustim čašu recimo na sto pa ja je lupim. Ili kada hoću da uhvatim kvaku pa je omašim. Znači nekako mi je neka, naravno uz to sve išlo i neko ledujanje, ali nekako je išla više nespretnost neka nego sama vrtoglavica. Uz tu nespretnost imao sam i mučnine, što je u stvari pokazatelj da se to vrtelo pošteno, jer mučninu imamo kada nam se vrti. I to je otprilike trajalo kod mene možda, šta ja znam, 2-3 meseca, možda jače. Svaki dan, svaki minut, non stop. Kada ležim nije mi ništa, ali čim ustanem gotovo. I sada išao sam po lekarima, međutim primetio sam kako sam ja kretao po lekarima, da je meni postajalo sve više i više vrtoglavica. Zapravo ja sam se zentao lekara i nisam smeo da, i što sam više išao po lekarima, to sam se osjećao sve bolesnije. I jednostavno sam dobio 1000 uputa, ne znam za šta sve, i ja sam rekao, ovo ne predlažem vama, vidite šta je, ali ja sam rekao, dosta mi je bre, sve sam one papire bacio i rekao sam, dosta. Stao sam ispred ogledala i pitao sam sebe, dokle ćeš? Dokle ćeš bre, da li si ti normalan? Eto, tako sam stao i pitao sam sebe. Uz ovaj vid vrtoglavice vi konstantno negdje imate zabrinutost za to vaše stanje i to je prvi pokazatelj da je to bezopasna vrtoglavica. Ako imate strah, zabrinutost od te vrtoglavice, znači da je to psihosomatska vrtoglavica. Nema tu šta da brinete, tu nema šta da brinete. Jednostavno, kažem, nisam lekar, ali izbacite, proverite se, izađite iz tog tripa, završite što imate ili jednostavno recite sebi, dosta bre, koliko ti se dugo vrti u glavi da je nešto već bi bilo, ali tako. Tako da morate sa sobom da se malo našamarate i da kažete sebi, bre, dosta više, ne mogu više da se zajebavam s ovim stvarima, neću više to da radim sebi, neću se maltretiram, bre, dosta mi je, ajde bre, vrtim, nek padnem bre, neka padnem, razbi, ajde, šta me briga, nek padnem. Tako trebate da nekako utripujete, da ubedite sebe da šta god da se desi, briga vas. Isto tako, kad imate vrtoglavicu, onda možete da se, najveće brige oko vrtoglavice, jao da nije neka strašna bolest, jao da nije nešto što će da mi, od čega ću da umrem, ili jao samo da ne padnem na ulici, ili i sve neke brige, sve nešto glupo, znači strašno. E sad, uz to sve ja sam imao, to ume i sada da mi, tako se zamagli mi se vid, međutim, to je jednostavno, takođe to sve prođe, naelektrisani su ti nervi i to samo prođe od sebe, znači to uopšte ne treba zanimati. Znači imao sam u tom nekom periodu kao i vrtoglavice i zamagljen vid i ta mantanja i strah kao jao šta li je ovo sada, šta mi se dešava i zajebi, dosta bre više, dosta, niko neće da umre, nećete da umrete od toga, a umrećete kad bude bilo vreme da umrete i vi tu ne možete ništa. Tako da nemojte da trošite vaš život na gluposti teške, uzmite bre, bolje nacrtajte na papiru čičaglišu kako ljubi drugog čičaglišu i to vam je pametnije da uradite nego da razmišljate o bolesti, jer nema poentu, što više razmišljate o bolesti, to vam je fokus ka tome veći i sve vam je lošije i lošije. Znači nemoj to izbaci, kaži sebi dosta bre, neću da se glupiram više sa ovim glupostima, neću više, kraj. Kaži sebi kraj, radi 10 sklekova, čučnjeva, skokova, znači zaboravi bre da si u tome, izbaci to iz sebe.
Jedan od stvari kada se ne poradi na vrtoglavici koja je na psihosomatskoj osnovi, onda dolazi do toga da vi počinjete da izbegavate određene situacije, počinjete da izbegavate da izlazite da ne biste pali. Koja je to logika? I sami znate da to nije realno, znate da je to vaš strah, trip. Sada dok slušate, znate da je to trip, da to nije istina. Vi sami sebi to uradite i to je tako kod svakoga, kako kod mene, tako i kod drugih. To su nebuloze. Vi ne možete ništa dobiti ako sednete u kuću i kažete, sad ja ne izlazim nigde, ja ću sada, eto tako da sedim u kući i da ne bi pao negde na ulici, da mi se neko ne bi smejao, da ne bi umro, da ne bi ne znam šta. To su teške nebuloze. Vremenom možete i primetiti kada se zapravo vi nalazite u kući na sigurnom, vama i nisu tako velike vrtoglavice, ali čim izađete napolje, vama se pojačaju vrtoglavice. Kada odete na godišnji odmor, vama su vrtoglavice smanjene ili ih nema, a kada ste u radnom odnosu, onda su veće vrtoglavice. Zapravo, to je sve neki pokazatelj da nešto što vi doživljavate i nešto što vi vidite onako kako jeste, ne želite da vidite da je to tako kako jeste. I onda iz tog razloga nastaje taj unutrašnji konflikt koji pali vaše nerve, koji pali sve živo u vama i vi postajete preosetljivi na nervne impulse. Ta nervno-impulsna osetljivost u centru za ravnotežu stvara zapravo vrtoglavice. Onog trenutka kada prođe nervna napetost, tog trenutka i vi prestajete da imate vrtoglavice. Ja neću uopšte sada da vam pričam o bolestima koje nisam ni podoban da pričam o tome, mislim ima tu puno bolesti koje mogu da nastanu od vrtoglavice, ali sam pokazatelj neki je ako vi osetite strah od te vrtoglavice, ako imate strah da vam se nešto ne desi zbog te vrtoglavice, ako ste negde uplašeni da ne umrete, da imate neku opaku bolest, ako se plašite da izađete na ulicu da ne biste pali, pa onda tu nema prostora uopšte da ste vi teško oboleli, nego jednostavno sve što jeste zapravo opterećenje, jedno nervno, pod stresom ste, izazvali ste to verovatno sami sebi unutrašnjim konfliktom i to bi otprilike bilo to. Zato nemojte uopšte da se plašite, nikako ne guglajte, ne istražujte, jer neće vam ništa biti. Znači, iako se vam se manta, iako vam se ljulja, iako vam je zamagljen vid, sve će to proći kada prođe nervna napetost i anksioznost. Vremenom kako budete postajali sve više i više priviknuti na to ćete više mrzeti sebe što ste u tome i tako ćete postepeno krenuti ka pravom putu. Da biste krenuli na pravi put, vi morate znati šta je to što vi ne želite. Upravo je taj osjećaj koji imate je ono što ne želite i onda znate da ste to sami sebi napravili i onda krećete da se borite za svoje dobro. Onog trenutka kad zavolite sebe tokom te borbe, tog trenutka vam prestaje anksioznost i vi idete dalje bez toga. Eto drugari, ako vam se dopao video, lajkujte tu ili tu. Ako vam se baš dopao, pišite, postavljajte pitanja, šerujte, sve što možete učiniti, što bih ja učinio za svoj kanal, ja vam odobravam. Eto, tako da budite dobro i vidimo se u narednom videu. Ćao se!